Danas je bio šuterski trening, jeste. Igrač se već povukli u slučajnicu. Ti si gledao u sredu Beograd igru utakmicu. Tako je. Pa, nama je potrebno, naravno, svima je to potrebno, ali nama je ko leba potrebna pobeda. Neki break napolju. Jeste. Nadam se da će sad iz tog nekog pritiska i igrači da pokažu reakciju. Da pokažu reakciju i da sa tim, to sam isto razgovarao sa njima, sa tim nekim stavom i da odem u Beograd. Da smo došli da pobedim. To je mnogo bitno, ja volim to da vidim kod njih. To je ono što ja volim. To ja tražim kod njih stavom. Dobar dan, mi smo KK Pirot, došli smo da vas pobedimo. Tako je. I sa tim stavom moramo da idemo na svaku utakmicu. Dobar dan, mi smo KK Pirot. Tako je. I nadam se, to što kaže, nova godina je neki bolji dan i da će stvarno, ja to stalno potenciram, možda sam malo i dosadan, ali ja volim to da naznačim. Momci jako dobro treniraju, jako se dobro ponašaju. I to je, eto, pitanje trenutka, kad će to da se pokaže na terenu. Čekaj da zavirim ovde. Nećete to puno što. To nema ništa. Trenutno nema ništa. Da, ima u glavi. Ima u glavi i ima ovde sa strane. A tu, tu gde su hemijske olovke. I upao u kadar i šećer za koncentraciju, da ne reklamiram. A ove kuglice? Vanilice? To su domaći proizvodi. Bravo. To je ovde kupljeno. Od toga nema bolje. Dobro. Sad mi reci, kakva je situacija tamo u slučajnici? Što se biltena tiče, ovaj prokleti COVID? Što toga tiče, za sad je sve kako treba. Mali problem ima trenutno Mladen Pantić sa leđima, ali to su neke, to su, kaže, neke propratne stvari koje se dešavaju. Pa dobro, to je posao da Joca sredi to. Pa trebalo bi da Joca to da svojim magičnim kremama i sapunicama da reši, a nadamo se da će biti spreman za subotu. Đukan je zalečio povredu skočnog zgloba. Tu je. Tako da ovi ostali, za sad svi smo se oporavio skroz. Bolje. I dalje ima malo taj bol u kolenu, to je uvek neprijatno. Ali i on je spreman u pogonu, je radi, trenira, dobro radi, dobro trenira, tako da bit će i on spreman. Nemam običaj da tražimo tebe da otkrivamo neke karte. Mi imamo svoju igru, ti si tako video je, njih. Tako je, nema tu... Nema tu šta puno ni da se krije ni da se ne krije. Svi znamo i mi i oni ko sa čim raspolaže i kome šta najjače oružje i to je to. U principu ja to volim da kažem i sa igračima često pričam o tome. Vraćam se na ono, došli smo da vas pobedimo. Preduslov da pobediš je da ti veruješ u to. Da veruješ u tu pobedu. Stvarno da veruješ. Filipe, hvala ti, Sole. Hvala vama. Hvala lepo. Imaš još neki trening, šta je danas, petak? Ne, gotovo. Tako je, danas je scouting. Pogubio sam ove dane, više ne znam koje je. Danas je sastanak, scouting i trening. Da. Dobro, sutra putujete ili? Sutra putujemo. Srećan put. Hvala.